Nina će objasniti kako ćemo ovo igrati. Da, opet ja, ali Prodigy za uvek. Za uvek, od početka. Strašno. Da, uplašilo me. Ja. Verujem. E, ovako, sad vidimo koliko ste vas dve stvarno bliske. Ja ću te, Anabela, zamoliti da staviš slušalice, pošto prvo pitanje je za Lunu. Ja čujem do ovde, nije dobro. Isto. Luna, oko čega ti Anabela najviše prigovara i šta bi ona volela da ispraviš kod sebe? Da bude mudrija. U životu, inače, u svemu. Mislim da, sad šta mi prigovara, treba i to da kažem ili ovo je dovoljno? Pa to je dovoljno, ne moraš konkretno. Vidimo da li će pobaviti. Šta je to što najviše prigovaraš Luni? Šta joj najviše zameraš? Au. Ne, čekaj, izvine, postavi baš kao što si meni postavila, možda će razumeti. Oko čega ti Anabela najviše prigovara i šta bi ona volela da ispraviš kod sebe? Da je kod mene šta bi volela da ja ispravim. Aha. Sad? Generalno, jel? Sad kiču. Pa ne. Pošto sad nismo neka. Da. Joj, ne znam, sad nešto sam stvarno imala nešto da ti prigovorim u poslednje vreme. Pa ne, ja sam rekla šta bi ti promenila kod mene ovako. Ja sam tako odgovorila. Pa možda da bude mudrija, ono, da... Bravo! Bravo! Ajmo, Luna, slušalice! Ne, ponovo Anabela. A ne, Anabela, da ti djeli, Kada ste se poslednji put posvađali? Ajoj... A stvarno nije bilo skoro. Pa, iskreno ti kažem, tačno i znam. Nakon Zadruge 3 u emisiji Narod pita, uključivali su se gledalci i nešto smo se tu pokrčili, ona je počela da pače, čini mi se, i posle toga nismo bili po nekim lošim odnosima. Eto, to je zaista posljednji put. Da, ali to je sve sada prošlo. Posle kad smo sele, kad smo popričale, nikad se neko toga više nismo posvađale. Jer smo promenile i ona i ja nešto u našem odnosu što nije bilo, ni meni se nije sviđalo, što se nije sviđalo i zaista od tada nijednom se nismo posvađale. Dobro, Anabela, možeš da skineš? Kada ste se poslednji put ti i Luna posvađale? Joj, ne sećam se. Nije bilo sigurno skoro ništa. Evo, manje ne mogu, pa možda tu nešto ono davno, ono... Nesrećno vreme, kad smo svi bili ludi potpuno, ali ne sjećam se sad nešto skoro da smo... Pa dobro, u suštini to je to. To je to, bravo. Ja sam rekao Narod pita, ono studiju, kad smo to, da. Ali ja to stvarno vreme, ono, prošli život. Da smo se poslije put i mi posluđali. E, ali vidiš kako je, okej, nekako to sve nekako. Normalni ljudi uvijek mogu da isprave stvari, tako. Naravno. Slušaj ti. Dobro. Da, nema, znači, preglasno je, tako da... Kada si poslednji put uhvatila Lunu u laži? U laži? Au. Marko vole ovu pesmu. Ne, čujem te, glasnije, glasnije. Ne, čujem te, glasnije. Što si rekla? Da Marko vole ovu pesmu. Šta, šta? Ne se zajmo. Joj, pa ne znam, nije skoro bilo ništa. Pa je bilo baš nešto kao malo da si uhvatila u laži, baš pa da je bilo malo nezgodno posle toga. Neka situacija. Pa kad je bila mala, da, tata mi uhvatila. Mogu to, stvarno ne mogu setim sad ono što skorije vreme da... Nešto konkretno. Stvarno, možda, eto, u školi, ono, kad je išla u školu još. Sad ne mogu stvarno, evo, da ne ispadnem, ne mogu setim priče, možda postoji nešto. Dobro. Ali u školi se pokušala da sakrije kontrolni i bacila ga, nije ga bacila, ostalo je na Simsu, ja sam našla, eto, to je bio. Nije imala sreće, normalno svi smo to radili. Eto to. Nešto prekinula. Oni su, nije. Oni su. Kada te je Anabela posljednji put uhvatila o laži? Aj, ovaj. Ja se ne sećam. Ne, ozbiljno. Pa ne lažem ja u njih, ja inače ne lažem. Dobro. Ona je rekla da je to bilo kada si bila baš mala i da je bilo nešto vezano za školu, tako da. Pa da, da sam baš lagala, da, baš sam lagala za školu. Stalo me je hvatala, dobijem jedinicu iz matematike, pocepam test, bacim kroz pozdrav, ostane u neodoro. Ma nebitno, bila je loša ocena, ja nisam tela da joj kažem, a znam da ima posao, ono i kako se zove, ono. Ma da, otvorena vrata. Otvorena vrata i dobiješ ocene. I ja pocepam kontrolni, bacim kroz pozdrav, ostane na onoj
krša. I ona usisava i nađe. I sklopi ceo kontrolni. I ona sklopi ceo kontrolni, spoji ovako, vidi i onda, Luna, dođi vam. A znam kad me zove Luna da nešto nije, da se nešto skrivila, ali uvek mi tepa inače. Tako da, ali stvarno mislim da... Posle, mislim, to kad sam bila malo ovako, mislim, nema šta da je lavo. Da baš imam otvoren odnos sa njom. Još jedno za tebe, Luna, da? Idemo na poklone. A, ne, ostalo mi još jedno za, izvinjam se, Anabela nas slušalica, ja pitam Lunu. Dobro, aha, okay. Dobro, daj važno. Da, da slušam Markovu omiljenu pesmu. Ne, ali stvarno, da, omiljena pesma. Šta Anabela zaista misli o Marku? Misli da je jako dobar i posvećen otac i da, da je jako odgovoran. Sad da ti kao nabrajam ili znam da ga poštuje, da ga jako poštuje sada i da je zadovoljna kako prosto drži cijelu našu porodicu, onako kako brine o sve. Eto, to ono što je meni rekla sad. Sad ću da kažem. Možeš da skineš? Šta ti zaista, iskreno, misliš o Marku? Joj, više. Pa ja ne znam, stvarno, ono, kako da dokažem da, da ono, sve se promenilo. Mislim, oni više nisu zadrugari koji se, ono, zezaju, oni su muž i žena, ostvareni, žive zajedno, imaju zajedno dete, zajedničko dete koje ja obožavam. Vidim ih kao jednu porodicu koja se najiskrenije bore se za tu porodicu u svakom smislu te reči. Da, to je sad skroz neka druga dimenzija. Dobro, hvala, to je ono što... Bravo, dej, dobro su bile. Bravo, super su bile. Stvarno dobro, hajke, baš su ono... Pa i znaš, uvek ljudi očekuju da ja komentarišem onu priču iz zadruge. To više nema veze s tim. Da, apsolutno, ovo je bilo sve. Da, druga dimenzija. Drži našu porodicu, da je odgovoran. Ovo je špicata za emisijata.